120 sekundi televizije Banat. U poslednja 24 časa testirano je 3317 osoba. Na respiratorima je 15 pacijenata. Broj aktivnih slučajeva je 475. Objavljeno je na sajtu covid19.rs. Od COVID-19 do sada je izlečeno 11.348 osoba. Do sada je preminulo 249 pacijenata. Procenat smrtnosti iznosi 2,11%. Testirane su ukupno 272.502 osobe, a do sada je registrovano ukupno 11.823 slučaja zaraze. Srbija je u prvom kvartalu zabeležila rast od 5 od BDP-a. U prvom kvartalu ove godine Srbija je najbrža rastuća ekonomija Evrope, izjavio je danas predsednik Aleksandar Vučić. Prema njegovim rečima Irska je rasla 0,5 od BDP-a, a Malta 1,2% u prvom kvartalu. Predsednik Srbije izjavio je da je on ponosan na ovo kao i da niko nikad nije pomislio da će to moći da se uradi. Isplata novčane pomoći države u visini od 100 evra u dinarskoj protivrednosti završava se danas. Prema podacima Ministarstva financija jednokratnu novčanu pomoć od 100 evra na svoje račune dobilo je do sada oko 6,2 miliona građana. Vlada Srbije usvojila je 24. aprila uredbu o isplati stotinu evra svim punoletnim državljanima naše zemlje sa prebivalištem u Srbiji i važećom ličnom kartom. Prvo je isplata ove novčanice pomoći počela automatski za oko 1,7 miliona penzionera 15. maja, za oko 160.000 korisnika novčano-socijalne pomoći 21. maja, a 25. maja isplata je krenula za sve građane koji su se prijavili telefonom ili preko sajta Uprave za trezor. Krajnji rok za prijavu bio je 5. jun, a onima koji su se prijavili poslednjeg dana novac će biti isplaćen na račune banaka do danas. U Srbiji danas pre podne suvo sa dužim sunčanim intervalima. Posle podna kiša i lokalni pljuskovi sa grmljavinom. Jutarnja temperatura od 14. najviša dnevna do 28 stepeni. Do četvrtka će biti promenljivo, oblačno i nestabilno u većini mesta svežije, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Do kraja nedelje će biti sunčano i toplije. Početkom naredne sedmice bit će promenljivo sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. U vršcu danas jutarnja temperatura bit će oko 18, a najviša dnevna oko 27 stepeni. 120 sekundi. Televizije Banat. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar